Dva plina su jedan do drugog i struja, kuži sad to jedno svako dva metra i oni su to sve očistili i što su stavljati cijevi ispod toga, znaš. Ali se je odvalio komada asfalta, kupo je Miru u lijevu ruku, a Miceka mi je zatrpalo noge i dobro, sve u redu, noge su mu u redu, kičma je u redu, no on ja uči, ali boli ga je. Sad je jedna od pelja, ali mislim, ja ću vrlo jednostavno reći, slušajte, situacija je tako da, mislim, ja bih sad razgovorio. Da su barem tu još vatrogasci. Pa gdje, ja se... A da. Ma da, morat ćemo rušiti ovaj asfalt sad zajedno sa plina ćemo morati rušiti. Noš da spusti dolje. E, dečki, nemojte tu... Vidim. Da. Znaš, čuj, znaš kaj, vama bi trebalo ovo maknuti, jel da? Da. Kad Mato pojede, da maknuti ovo, da pokrpate ovo, ovog smo začepili tamo.